Krećem ovu kampanju koja je neki način najava ovaj letnje sezone, letotu u Srbiji, moje kampanje. Kampanja Moja Srbija. Mi imamo odličnu saradnju sa turističkom organizacijom Srbijom. Srbija, to nas nekako usmerava da krenemo da radimo kako se čitava Srbija nakon pandemije, čiji je cilj da se oporavi seoski turizam, da se oporavi domaći turizam, da naši turisti pre svega provedu, odnosno naši gosti provedu deo svog odmora u Srbiji. Kada je tema o aktivnom odmoru na selu, boravku na selu i svim aktivnostima koje pružaju te aktivnosti na selu, mislim da Stara Planina i Pirot kao destinacija, naravno sa kanjonom reke Jerme, ima šta da ponudi. Preko 300 km obeležene staza, vidikovci, vodopadi, reke, raj za ljubitelje mušičarenja i pecanja, tu i Zavojsko jezero. U ta dva dana destinaciju kada obilazite, ako je kanjon reke Jerme ili Stara Planina, prosto ne možete ni u jednom danu ni jedan pravac da obiđete. Mi se trudimo da bar malo počnemo priču, što kažu naši, da zagrebemo taj deo priče, a nastaviti se reportaže. Drago mi je da ima dosta materijala, da se Stara Planina, odnosno Pirot sa okolinom Stara Planina i Jerme prepozne kao destinaciju strategije razvoja turizma, to nam je cilj, da postoji veliko poštovanje i dobra saradnja sa nacionalnom turističkom organizacijom, svakako i sa ministarstvom turizma i sa gradskom upravom, i postoji mnogi projekti koji će biti realizovani, koji su nam odobreni upravo tom dobrom saradnjom. Kanjon reke Jerme očekujem da, ako ne ove, onda naredne godine, upravo zbog ovih svih aktivnosti, najava i promocije, bude jako posećen, ako je sudeći po rezervacijama, po upitima za smeštaj, ne samo u planinarskom domu, u seoskim domaćinstvima, smeštaj u centru grada, u privatnom smeštaju, u hotelima i motelima, stvarno je veliko interesovanje i putem vouchera i ljudi koji planiraju da deo svog odmora provedu, a kažem, kada reče o tom nekom zelenom turizmu, o aktivnostima u prirodi, sigurno da Stara Planina zauzima vodeća mesta među destinacijama. Naš cilj, naša organizacija, turistička organizacija Pirot kao javne ustanove, jeste razvoj i promocija turizma. Sve ono što uradimo, sve ono što na neki način prilagodimo ljudima koji koriste naše usluge, koji borave u našem kraju, to moramo da promovišemo. Ovo je upravo dobar cilj. Ovo je nama bilo u planu, s tim da smo to trebali da uradimo u maju, međutim, mislim da nije kasno. Sezona će se sigurno i produžiti, ali svaki vid promocije, ovde su svi nacionalni mediji pisani, štampani mediji, tako da mislim da treba da pošaljemo pravu sliku, da ne dođemo samo u problem da ima previše upita, da nemamo dovoljno smeštenih kapaciteta. Sve ukupno, kada bi skupili kapacitete, to je negde oko 1000 ležaja Pirot i okolina. Mislim da je u ovom trenutku malo, pokazat će se sigurno na kraju sezone da je to malo, i treba da razmišljamo u tom pravcu. Da obnavljamo seoske domaćinstva, da se vraća taj seoski turizam, jer ljudi, iskreno, ne samo da želimo da produžimo boravak od 2-3 dana na 4-5 dana, jer samo na Staroj Planini potreba su vam 4-5 dana da uđete u svakom od pravaca. Mi ovog puta, destinacija Stara Planina polazi od sela Rsovci, verovatno Vidikovac, Kozji Kamen, pešaka ćemo do Slavinskog Grla, zatim Vrelo, idemo do vodopada Tupavice, džipovima ćemo izaći do lokaliteta Ponor, tako da u jednom danu možemo samo taj pravac. Iskreno mi je jako žao što ne možemo da obiđemo Temsku, Manastir Sveti Đorđe, ne možemo do Topodovskih vodopada, ne možemo do Zavojskog jezera i selo Gostuša, tako da kažem, verovatno, a imaće sigurno prilike da i tokom leta i u narednom periodu opet ekipa novinari naših promotera bude u Pirotu i da nastavimo sa promocijom, a evo već sledeće srede dolazi nam nova ekipa, dolazi nam Lepi Brka gastronomac, snimamo još nekoliko novih serijala koji će biti više putopisni uz naravno gastronomiju, tako da kažem, kada je reč o kulturnom nasleđu, o prirodnom bogatstvu i o lokalnoj gastronomiji, mislim da smo u top 5 destinacija u Srbiji.